što se tiče toga, stvarno toliko želim da Gabi, ja vam kažem, bio sam... Čuno, da mu te verujem. Nas dve smo se baš vezale, družile smo se, Ana isto, nas tri smo bile ona... I pritom sad posle dve nedelje, eto sad već druga samoizolacija, nisam bila tu i krivo mi je i ne mogu još da verujem da neće biti tu. I jako mi žao, još se baš krivo, zato što nisam mogla da verujem da će to da eskalira tako. Ovo je, zato što i pritom zato što sam se vratila iz izolacije, bila sam ovde, vratila sam se tamo, odzvala sam i mislila sam da spavam. Uglavnom, ništa, jeco, brate, kad izađemo, vidimo, ne znam, još... Ne, samo ja da kažem, ja ovaj nisam bila... I jako mi žao, još se baš krivom, zato što nisam mogla da verujem da će to da eskalira tako. Ovo je, zato što i pritom zato što sam se vratila iz izolacije, bila sam ovde, vratila sam se tamo, odzvala sam i mislila sam da spavam.